Pomaže Bog, drage sestrice i braćo. Evo, približava se dan Blagovesti svetih, sada u nedelju 7. aprila, koji mi pravoslavni Srbi obično slavimo u manastiru Ćelije, kod svetog našeg Ave Justina, Ćelijskog Popovića, kome je taj dan veliki jubilej, znači i rođen je i upokojen na taj dan, koliko ja znam. Tako da, eto, ove godine nećemo služiti liturgiju u Ribnici, neće ovdje nikoga biti, svi idemo u Ćelije, a u Ćelijama će biti velika arhijerejska liturgija, kojom će načastvovati patrijarh, naš srpski Porfirije, biće, kažu, blizu 20 episkopa i polovina ove poruke je da ne dolazite u Ribnicu, tada neće biti služba. A druga polovina ove poruke je da se svi lepo skupimo. Čuo sam da u zadnje vreme su ti sabori naši bogami omaleli. Pogotovo u Ćelijama, da su sve manji i manji. Nekada to nije moglo se priđe od Valjeva. Ajde da pokažemo da Srbija i dalje bila, jeste i ostaće pravoslavna zemlja. U inat onima koji bi žele tako ne bude. Ajde da se okupimo, da nas bude što više i da pokažemo da Srbi vole Boga, da vole svoju crkvu, da vole svoje svetitelje, da volimo jedni drugi i da volimo sve ljude na ovom svetu. Znači da se pokupimo lepo, da dođemo u nedelju 7. aprila, cela Srbija ako treba, da pokažemo da nas ima, da smo i dalje jaki, da smo i dalje Bogom jaki, da nas Bog voli, da mi volimo Boga i da se okupimo u manastiru Ćelije. Sveta liturgija počinje u 9 sati ujutru i da proslavimo, nadamo se da će i biti lepo vreme, a i čak i ako ne bude, da pokažemo da i dalje bije pravoslavno srce u našim grudima. Amin.